A jel nisi imao izazov, recimo, da u okviru, ja sam, naravno, koliko sam stigla, sam prelistala i iščitala neke stvari, ono što krasi tu knjigu, inače tebe kao autora tih tekstova, je to što se ti nijednog trenutka ne ponašaš kao novinar samo tako, koji otalja to i objavi kao neku vest, nego pravi se i praktično literarne tekstove. Kad čovjek ima osjećaj da ima misiju, onda se potpuno posveti tome. Bilo da piše umetnosti, bilo da je muzičar, slikar. Znači, imaš ove koji se priklanjaju modi, otaljavaju posao ili štancuju nešto što je ina. Imaš onog koji možda zvuči prepotentno, ali zašto? Mislim, ja mislim da je i Picasso ima osjećaj misije. Naravno. I Blanuša, verujem da to ima, Aleksandar Rafajlović, sasvim sigurno. A dobro, a sad recimo, ti si radio u Borbi, pa si radio u Novostima, to su najizgledno tako. Ali za Nin sam pisao vrlo ozbiljne tekstove. To znam. Dok je jedna sjajna žena, novinar i urednik, Rada Stanković, da, radila. I tad sam imao uvodne tekstove ili o nekoj problematici ili intervjue, i to je bilo vrlo ozbiljan rad, gde To se zaista čitalo i štete što toga nema više, ali u isto vreme... Pa ni Nin ne liči na onaj Nin koji je tada bio. Pa ne liči, moramo se složiti. Ali si radio i za Evropljanin i za Status kod Lekića, koji je bio izuzetan, taj magazin također više ne izlazi. Ali ono što sam htjela te pitam, kad si radio u Borbi, recimo u Novostima, dobro, neko vreme si bio i urednik kasnije, pa si mogo da odlučaš verovatno kakve tekste puštaš, a pogotovo, mislim, svoje na ovaj način. Koliko je bilo teško izboriti se sa suoparnošću, recimo oni koji često i ne razumeju te stvari o kojima pišeš, pa da se izboriš da pustiš zaista te tekstove na taj način na koji oni jesu radili? Dakle, ja sam sa političke hronike prešao na kulturu, mada sam se tim bavio paralelno. Ove izložbe rane koje si ti pominjala, one su nastale dok sam ja bio na političkoj hronici. Znači, ja prelazim u vreme kad je Borba bila jedini opozicioni list na kulturu, i tad sam imao sjajne urednike, i tad je bio sjajan kolegijum. Znači, tada Manojlo Vukotić, glavni odgovorni urednik, nije imao ove koji su mu podilazili, nego je bio jedan kolegij, stvarno ljudi od integriteta. Da. I takve sam urednike imao. Znači, ja sam tada mogao da pravim tekstove koji su znali da su objektivni, da nije to neka pristrasnost. A naravno, posle se to sve prilično fucalo, tako da danas novinar ne može u dnevnoj novini, koje još uvek imaju kakvu takvu kulturnu stranu, a to su, mislim, Novosti i Politika, pa i danas, više ne može tako da radi. Da. I ono što je lepo, kritičari pišu kritike, mišljenje o određenom autoru, o izložbi određenom i tako. Ti praviš žive razgovore, ti razgovaraš sa umetnikom, polemišeš sa njim, što je lepo. Da, ja nikad nisam slao pitanja, 10 pitanja i traži 10 odgovore. To je uvek razgovor koji traje, naravno postoji neka osnovna intencija zašto se to radi i šta se hoće dobiti, ali nikad tu ne postoje unapred zacrtana pitanja, i dešava se da razgovor skrene na nešto što bude zanimljivije i tako dalje, ali uvek mi je opet bila taj jedan iskaz, ja moram uvek da bude iskren. Zato sam ja razgovarao po 3, 4, 5 sati da bi onda ispod tekst koji se pročita za, ne znam, 15 minuta. Ali se recimo vidi i tvoja dobra namera da sagledaš recimo umetnika i sa one druge strane, ako vidiš, recimo, ne znam, pri razgovor sa Oljom, ti registruješ naravno njenu neku popularnost koja je masovna i tu neku komercijalu u kojoj je ušla u tu trenutku, ali isto tako se sećaš vremena kad je bila u medijali i priznaješ taj neki deo priče koji je... Znači, ja sam pisao feljton o Olji Vanjicki na zahtev Manojla Vukotića, ali nisam pravio kompromis. Znači, ja nisam pisao o njenom slikarstvu, koje ne cenim puno, ali sam pisao o njenoj avangardnoj ulozi na ovoj srpskoj i jugoslovenoj sceni, koja uopšte nije registrovana kako treba. Čak je površno u onim knjigama Srpska umetnost 20. veka, mislim da su izašla 3 toma, tu je isto Olja Ivanjicki vrlo, vrlo površno prihvaćena.
predstavljena. A ona ima jednu avangardnu ulogu daleko pre SKC-a i koje je opet, naravno, ako hoćemo da kažemo, a ne kažemo ovo zlonamerno, ali ipak je to država finansirala ove naše konceptualce, jer posle onih studentskih bunova Dom UDBA je Tito pretvorio u kulturni centar, studentski kulturni centar, i tu se sad rađa jedna nova generacija. To je sve jako dobro, pozitivno, ali mi pre toga imamo Olju Vanicki, imamo Miliju Nešića, njegove, da kažem, performance na pesku Novog Beograda, koji je jedan zabeležen sjajnom serijom fotografija koje su se raspale, ali ja sam ih, zahvaljujući Zoranu Jovanoviću, Mačku spasao, to jest nas dvoje smo to spasli, i to čeka nekoga ko hoće da da finansira, jer tu treba to ipak staviti na određen format i tako dalje. Pa, a ili misliš, naroda je falilo takvih ličnosti, recimo na našoj, sad govorimo o likovnoj scenima, da se ti vežeš i za muziku i za teatr? Ne, nije falilo. Mi smo imali i imamo sjajne umetnike. Naravno, uvek ima puno slikara, puno vajara, puno konceptualaca, ali ako misliš da nam fale takvi umetnici... Ne, ja sam mislila da li fale neki ljudi poput tebe, jer nedovoljno je bilo da samo ti jedan propratiš na ovaj način, recimo da zabeležiš u ljudima... To ti ja ne mogu odgovoriti, to treba da vide ovi umetnici, da li ko razgovara danas s njima, ako uopšte iko razgovara. Teško. I da li postoje prikazi izložbi koji su redovno izlazili i u Borbi i u Novostima. Pa onda da vide, da uporedi. Ne, ovo je zaista jedna knjiga koja je hronika nekih 30 i koliko godina i koja zaista... Dobro, ali i ova izložba koja će biti 10. je svojevrsna hronika. Tako da ne. Jer ja znam šta je radio kroz... I Blanuša, i Rafajlović, i ovaj mali dan. Tako je, baš sam sve pratio. Ne mogu reći da sam od studentskih dana pratio Blanušu. Ali, recimo... Ali sam video razne mene, oni su nalazili, mislim, ako ćemo da se setimo i Picasso, Picasso je rekao, ja ne tražim, ja nalazim. Ta tri umetnika spadaju u, znači, ne kažem slikara, vajara, konceptualaca. Da, jesu mnogo više od toga, da. Ta tri umetnika nalaze, zaista, i bilo bi bolje kad bi neka scena to shvatila i potrudila se. Recimo, ima Blanuša, ima seriju tih klečećih ljudi. Da, to je zaista. Ima ih onoliko koliko ima poslanika u Skupštini, recimo. To bi možda bilo zanimljivo porediti ih u jedan fini, čisti prostor, kao što ona sala na drugom spratu Narodnog muzeja, koja sad služi kao skladište, koju je Lazar Trifunović napravio. Recimo, to je bilo savršeno, pa ne mora se ni reći da ih ima u tom broju. Naravno, naravno. Ali to je taj jedan pravi, refinirani angažman koji postoji kod sva tri umetnika. Znači, to nije taj pamfletski angažman kakav postoji kod naših nekih umetnika koji su poprilično popularni. I neka jesu, naravno, bolje da su svi popularni, da svi zarađuju, i oni koji slikaju cveće i ovi koji izlažu čeličnu ploču probijenu granatom. Znači, to je dobro da svi dobro žive, ali ipak postoji nešto što je, to nije subjektivno, ne objektivno iznad tog proseka, i to bi trebalo njegovati. Da, a misliš da je prostor na Kosančevom vencu dovoljan za ovo što si zamislio? Pa, izložba je napravljena tako da to bude, na primjer. Ali, recimo, bila je skoro u isto, u toj Uglusovoj galeriji je čudno, ima užasnih izložbi, ima fantastičnih tih koji su prosto kao kameni međaši. Takva je izložba, po mom mišljenju, bila i 12. Rafajlovićeva. I recimo, to je jedna uzbudljiva izložba, strašno uzbudljiva izložba kojom bi Srbija mogla da se predstavi na stranstvu. To uopšte nije konstatovano i prepoznato kao tako. To bi privuklo pažnju, jer je ne samo taj vizuelni deo koji je, nego i taj background koji stoji
u tom njegovom porivu da se ono zove 12. što i jeste. A je li postoji neka galerija u Beogradu za koju bi mogao da kažu da ima konstantno dobar program, recimo u principu, ajde, oscilacija uvek ima manjih, većih, pa, ali... I galerije su koji stvarni život, lavi materijel, znači, ne može, to je i nemoguće, to je i nemoguće. Da. A dobro, a jel imaš sada ovaj... Recimo, u jednom periodu se, izvini, imao si davno, kad sam ja studirao, Galerija Doma omladine, kad je Kosala Stefanović, zvana Kiti, bila urednik galerije, kad je imala jedan dobar board koji je birao izložbe, to je recimo, skoro bi se moglo reći iz izložbu da su bile dobre. Mladi su bili i naravno dolazili su i Hrvati i Slovenci i tako dalje. To je bilo dobro mesto. Zavisi od onih koji biraju, naravno. Dobro, da pozovemo, naravno, gledalce da dođu na tu izložbu 10. novembra u galeriju na Kosačevom vencu i da vide tri sjajna autora, naravno i tebe kao autora izložbe. A od Lagune ti poklanjam Pekića, Hodoča, Šersenija, Njegovana. Jesi čitao to? Ne. E, divno. Hvala. Baš sam birala nešto za tebe, a još ako sam pogodila, bit će mi drago. Hvala ti, pozdravi svoju Pašu, tebe pozdravljam. Vama napomenu da je danas u gostima bio Savo Popović, kritičar. Hvala. Toujours des cartes postales des Bahamas, maman. Les hommes qui passent tout le temps sont musiciens, artistes, peintres, comédiens.